Skype adresa snaga.naroda2. Časova, dva minuta, želim vam dobar dan, ovo je Radio Snaga Naroda, na početku smo još jedne nedelje, ponedeljak, 5. decembar, sveže jutro u Srbiji, hladno je 3, 5, 7, 8, 9 stepeni ispod nule i najinteresantnije da je u ovom trenutku najmanje hladno u Beogradu, prema poslednjim merenjima, tek 1 stepen ispod nule, meteorolozi najavljuju da se temperatura tokom dana biti svakako u plusu 5 ili 6 stepeni, a vedro vreme sa hladnim jutrima najavljuju tokom čitave nedelje. Kada se govori o vašem, našem opštem raspoloženju, pitanje je da li je ono na istom nivou, da li je na tom nivou vedrog, bodrog raspoloženja. Nadamo se ipak da jeste, jer nam takvo raspoloženje i takvo utvrđenje, lično utvrđenje, treba da bismo dočekali sve ono čemu i inače idemo u susret. O mnogim stvarima koje u ovom trenutku opisuju realnu poziciju srpskog naroda u odnosu prema poziciju samog prema sebi, ali i poziciju u odnosu na bliže i šire okruženje, danas ćemo razgovarati sa našim dobrim poznanikom, možemo slobodno reći i prijateljem Radija Snaga Naroda, Aleksandru Pavićem, kojem želim dobar dan i dobrodošlicu. Dobar dan, bolje vas našao, i vas i vaše gledalce. Aco, to je slušalce. Slušalce u ovom trenutku. Aco, mnogo toga se događa, pre svega na svetskoj sceni, i za svega toga sustižu nas događaji koji se neposredno tiču nas u Srbiji, srpskog naroda, njegove neposredne egzistencije, pa i svega onoga što možemo nazvati njegovom perspektivom. Kako se tebi u ovom trenutku čine aktuelni događaj i postoje li momenti koji nude izvesno ohrabrenje pod uslovom da ih na pravi način prepoznamo i da im na pravi način krenemo u susret? Pa to je upravo ključ, u ovom pitanju. Da li možemo da iskoristimo prilike koje se otvaraju? A svakome je jasno da se otvaraju neke prilike. Na prvom mestu imamo Trampovu pobedu. Znači, ljudi su možda pali, mnogi su pali u euforiju, drugi opet su pali u depresiju. Znamo ko je pao u depresiju. Ono društvo koje je bilo u Crown Plaza, tako tokom ovoj noći izbora, koji su listom glasali za Hillary, svi ovi naši fenomenalni analitičari, nevoovci, koji su predviđali 100% pobedu Hillary, oni su u depresiji. I dobro je što su u depresiji. Kad su oni u depresiji, to je već dobar znak za Srbiju. Onda, sinoć, ja sam u prvom trenutku, kad sam čuo da je Hofer izgubio, ajde da kažemo, naravno, to mi nije bilo drago. I onda su, naravno, krenuli ove spodobe iz Briselske, na prvo mesto ova odvratna Ulrich Lunacek, znači ova član NATO gay lobija, agresivni, koja se ovih dana nervirala glasno zato što pet država članica EU nikako da priznaju Kosovo. Ona toliko mrzi Srbe i hrišćanstvo i pravoslavlje da se to izbija iz njene onako odvratne pojave uopšte. Ona, onda Hahn, Schulz, sve naši stari poznanici, znači sjajni prijatelji našeg premijera, oni su bili oduševljeni time što je Hofer izgubio. To je poraz nacionalizma, poraz populizma, pobjeda za Evropsku uniju, kad ono hladan tuš 2-3 sata kasnije. Renzi je propao i njegov referendum je toliko ubedljivo izgubio u Italiji. On je prije toga relativizao svoju bio obećanje da će da da ostavku
ako propadne referendum, ali toliko je bilo ubedljivo, mislim da je preko 60% Italijana glasalo protiv, tako da on smeste rekao da daje ostavku. I muk, i taj muk mi se isto tako sviđa, kad god globalisti izgube, to mi se jako dopada, izgubili su, i sad se ne zna šta će bude u Italiji, zato što su protiv referenduma upravo lobirale i vodile kampanje upravo anti-EU, to jest anti-globalističke snage. Tako da, Trump sam otvoreno se izjašnjava kao antiglobalista. I otvoreno je rekao da je ovo kraj mešanja Amerike u stvari drugih zemalja u smislu rušenja režima, da je glavni neprijatelj ISIS, islamizam. To su sve stvari koje bi za nas trebalo da predstavljaju šansu. Pod uslovom da nemamo ovde vazale, sitne sluge Angele Merkel na vlasti, kao što očigledno imamo. E, u tom slučaju može da se desi da Srbija propusti još jednu priliku, kao što je propuštena pre 25 godina, da bar probamo da napravimo, da bolje iskoristimo priliku koja se nudila padom Berlinskog zida. Tako isto i sad. Biće preformatiranje svjetskih odnosa, fenomenalna šansa za Srbiju. I sad je samo pitanje dolaženje ljudi na prava mesta koje tu umeju i hoće da iskoriste. Čini li ti se da zapravo mnogi ljudi koji su ovde, nažalost, dovoljno politički nepromišljeno, ljudski nedovoljno mudro, krenuli u susret očekivanoj pobedi Hillary Clinton, čak i na političkoj sceni, u takvoj situaciji da sada traže poziciju, ne bi li se nekako očuvali i sačuvali na onoj istoj talasnoj dužini na kojoj to pokušavaju da učine njihovi politički istomišljenici na evropskoj sceni, ili ti bolje reći njihovi mentori na evropskoj sceni, skrećući pažnju na neke druge stvari i pokušavajući da minimalizuju zapravo koliko su imali lošu i pogrešnu procenu, ne samo na planu predsjedničkih izbora u Sjedinjenim Američkim Državama, već koliko imaju i inače lošu i pogrešnu procenu u odnosu na mnoge druge događaje i tokove na svetskoj sceni. Da, opet fenomenalno pitanje u kom leži i odgovor. Znači, Srpska napredna stranka je globalistička tvorevina. Ja sam pisao još pre 3 godine da možda Srbija ima prvu globalističku vladu na svetu. Znači, ljudi koji su apsolutno privrženi globalizmu u svakom njegovom obliku, antinacionalnom, antihrišćanskom, antiljudskom, znači, u smislu da vi razarate sopstvenu industriju radi toga da drugima gradite industriju u svojoj zemlji. Vi zapostavljate svoj narod, većinski narod, na uštrb, znači u korist svake manjine koja se javi, ne štitite nikako interese svojih sunarodnika van granice zemlje, da ne govorimo o svakodnevnom ruženju naroda koje slušamo iz usta Aleksandra Vučića, uz nedavno divljenje, recimo, sultanu Muratu. Ko je to propustio, to samo neka nađe na YouTube-u. I sad, ovako, jasno je da je sad Angela Merkel, da je sad plamen globalizma, internacionalizma, tog novog trockizma koji je ustanovljen padom Berlinskog zida, da je sad došao u njene ruke. Aleksandar Vučić je njen bukvalno poklonik, njen vazal, šta god hoćete. To je trebalo da bude i, naravno, da je Hillary Clinton pobedila, to bi bilo sjajno, onda ne bi bilo brige. Zato je Vučić išao da bude gost Clintonove fondacije pre izbora i došao, doveo sebe u ponižavajući položaj da ga još ratni zločinac, seksualni manijak Clinton, da ga tapše po ramenu. Otprilike, znači da ne pričam, ta scena je bila poražavajuća. Znači, sad Angela Merkel, u stvari snage koje stoje iza Angela Merkel, koje su stajali iza Hillary Clinton,
koje stoje iza svih globalista koji su bukvalno uveli svet, doveli svet na ivicu svetskog rata. Oni sad traže grčevito načina da zadrže svoje pozicije, da pregrme pobedu Trumpa, jačanje drugih nacionalističkih snaga, to je državotvornih snaga širom sveta, i da se šćučure dok ne vide šta će. Da li će to biti da probaju da sačekaju da oluja prođe, nadajući se da će ovi neće znati kako da iskoriste šansu, da možda započnu neki novi rat, da angažuju svoje teroriste negde da naprave opet jedan ozbiljan incident koji će opet skrenuti pažnju sveta i staviti recimo Trumpa pred svršen čin. U svakom slučaju oni neće da se predaju, oni nikad se takvi ljudi ne predaju. Soros se ne predaje. Soros finansira, delimično finansira demonstracije protiv Trumpove pobede. On delimično finansira napore da se ospori njegova pobeda na izborima. Znači, neće oni sada da se odreknu, recimo, Srbije, te imaju čvrsto uporište u Vučiću, u njegovoj vlasti i njegovoj partiji. Znači, pitanje je pravo, zato što može lako da se desi da će ovde da bude nekog foliranja u smislu da sad ćemo biti dobri sa Trumpom, a u stvari ćemo nastaviti politiku gde mi nećemo da koristimo prilike. Znači, umesto sada da se kaže Trumpu, slušajte, mi 25 godina ovde trpimo i ceo region je skoro uništen politikom prvo Clintonovih i njihovih nastavljača. Mi želimo da nam vi pomognete da se te stvari poprave. Između ostalog, ajde na prvo mesto da zajedno se uključimo, da zajedno osmislimo borbu protiv islamista na Balkanu. To je za početak sasvim dovoljno. Da očistimo Kosovo, da očistimo Rašku oblast, da očistimo Bosnu i Hercegovinu od islamista. Od Sarajeva pa nadalje. Da očistimo Balkan od kriminala i mafije. Podgorica. Svih puteva, oružja, krijumčarenje ljudi, terorista i tako dalje, da to očistimo. Ajde, nudimo vam savezništvo u tome. I naravno čekamo od vas da povučete priznanje Kosova. Zato što ste vi, koji ste sada, čija je politika zasnovana na borbi protiv terorizma, vi ste priznali prvu terorističku državu na svetu. I vi ste tvorci njeni, mi očekujemo od vas da povučete to priznanje. Aleksandar Vučić ništa toga neće raditi. Ali on će naravno gledati da se slika sa Trumpom, ako ikako može, i opet kao što se slika sa Rusima 4 godine i nikako ne uspeo da im da imunitet za Rusko-Srpski humanitarni centar u Nišu, tako će isto pokušati da uredi sa Trumpom. To je jedna velika laž koju ovde treba raskrinkati i to je ono na čemu treba raditi i osmišljavati kako to da se uradi u narednom periodu. Zadržavajući se na ovome što si rekao, kako tumačiš zapravo držanje Rusa u tom pogledu, jer je svima jasno da ono što on radi u odnosima prema Rusima zapravo predstavlja samo određenu vrtešku, samo određenu medijsku predstavu za narod, jer je on duboko svestan da odnos koji srpski narod ima prema Rusiji i ruskom narodu je takav da sa time ne sme da se kocka, da sa time ne sme da rizikuje. Misliš li da će u jednom trenutku ruski zvaničnici jednostavno odbiti tu varijantu da mu služe za slikanje i za bacanje prašine u oči sopstvenom narodu? Pa Rusi su taoci pomalo njihove suštinski ispravne politike nemešanja u stvari drugih država. I to je ono što njih sprečava da budu proaktivni. Oni nisu dobri u tim stvarima, znači oni su pustili da im Ukrajina ode ispod nosa skoro. Jednostavno oni ne prave svoje političke opcije u drugim zemljama. I onda su ovde u Srbiji su suočeni sa time da sve opcije su se izlegle iz zapadne podrške, iz globalističke podrške, iz njihovog šinjela. Svi mediji su pod njihovom kontrolom. Ili međunarodnih centara moći ili njihovih lokalnih ispostava. I u toj situaciji Rusima dosta teško, a da ne prekrše svoj princip koji njima važan zbog njih samih. Oni ne žele da im se iko meša u njihove unutrašnje poslove, kao što ne žele ni Kinezi. I onda se drže tog principa gde god mogu. I sad,
oni idu na to, pa mi želimo da održimo dobre veze sa srpskim narodom i onda progutuju mnogo toga mnogo tog Vučićevog ponašanja, to je jasno. Ali vide se neki naznake toga, vidi se neki signali, recimo Medvedev nije došao u posetu. Da. Bilo je najavljivano još da treba dođe negde u maju mesecu. Točno. Pa se onda to navodno pomeralo za oktobar. Sada je bukvalno Čepurin rekao juče da dogovorena poseta, ali još nije određen datum. Zato što Medvedev neće dolaziti, a da nema nešto konkretno, vrlo konkretno, što će da se potpiše. Znači, neće više da dolaze, recimo, da budu ikebana na paradi. Da bi mogli dve godine da Vučić, pro-zapadni, pro-NATO Vučić, da živi od toga. I to je odlično. S druge strane, mislim da su Rusi stekli jako dobru poziciju u Republici Srpskoj. I mislim da će da, ja se nadam, da će to biti njihova tačka na kojoj će oni da radi i da polako puštaju korene. Podržali su Republiku Srpsku i podržali su referendum, daju jasnu i glasnu podršku. Upriličeno je susret Dodika sa Putinom, što je velika stvar, nekoliko dana pre referenduma. I evo sad je Dodik opet bio u Sankt Peterburgu. Znači, jednostavno, tu se intenziviraju odnosi i može lako da bude da će oni upravo sa intenziviranjem odnosa sa Republikom Srpskom da pokažu kako to može da izgleda kad bi mi imali pravu nacionalno odgovornu, nacionalno orijentisanu vlast u Beogradu. Tako da jeste, mnogi se nerviraju što Rusi otvoreno ne kažu na prednjacima tako i tako, ali s druge strane, Rusi nisu stvorili, niti su pomogli da se stvori neka alternativa i sad, na koga će oni sada da se oslone? Ko je taj koji je trenutno na političkoj sceni, na koga oni mogu da računaju? Ja mislim da oni nemaju nikog takvog. Tako da, nažalost, to ćemo ovde morati da bude evolutivno i što znači da opet će mnogo toga biti na nama i na našoj genijalnosti da osmislimo kako da se snađemo i da zaobiđemo ovu ogromnu medijsku blokadu, ovu ekonomske monopole i tako dalje, da bi se lažnjake na nacionalnoj sceni, da bi uopšte moglo da se ovde konsoliduje nešto što liči na pravi nacionalno orijentisani pokret. Koliko ti se čini da je zaista teško neposredno realizovati ideju objedinjavanja jednog realnog, konstruktivnog, objektivnog nacionalnog pokreta u kojem će se naći ljudi koji neće bolovati od hroničnog samoljublja i narasle sujete, ljudi koji će u jednom trenutku zaista moći da se pojave kao kvalitetan faktor na političkoj sceni, pri čemu znamo kakva nam je medijska scena, kako bi se oni obrušili na jedan takav faktor, koliko novca nema unutar krugova koji bi se mogli nazvati realno nacionalnim i na koji način strane ispostave obaveštajnih službi funkcionišu i kako i na koji način oni reaguju kada su u pitanju nacionalni pokreti, jer mi na svakom koraku vidimo da imamo nacionalne pokrete koji liče na MI6 i MI5 i na početku i na kraju. Da. Da, pa to je opet, to je pitanje svih pitanja. Sad ako gledamo Skupštinu, kakav nacionalni pokret? Gde? Tu imamo sada veći deo te opozicije, ajde da kažemo, moramo tako da nazovemo, zato što nisu u vlasti, ide na pravljenje, na lobiranje za zajedničkog kandidata. Ali većina te opozicije je očigledno prozapadna, je stvorena u zapadnim laboratorijama. Ono što ima neku nacionalnu tradiciju kao Dveri i tako dalje, oni su potpuno u toj priči. Znači, onda s druge strane imamo radikale, ali imamo radikale koji očigledno zaobilaze Vučića, znači očigledno da je napravio neki dogovor sa njime, i znači niko od njih, hajde kažemo blago rečeno, ne uliva nikakvo poverenje.
I treća stvar, mislim da mnogim ljudima već dosta filma koji se gleda već 20 i kusur godina. Isti ljudi, iste parole, a mi vidimo efekte svega toga, efekta, učinak njihovog bavljenja politikom. Znači, to jeste problem, sad treba i njih zaobići. Tako da možda preleži nešto, neki odgovor u tome, u nekom pozicioniranju protiv samog sistema koji je proizveo ovakve političke stranke. Da li će to da bude poziv na bojkot izbora? Pa ako se uspe na 5-6%, ajde da kažemo, ljudi koji će da naprave neki blok, koji će da kažu da, uspelo je, imali smo šta ja znam, imali smo pretprošli izbor, imali smo te bele listiće, naravno, to opet bio, to opet nije bila nacionalna priča, to je bila, opet, ajde da kažemo, anacionalna, prozapadna priča, ali nešto tako, jer nastavljaš da glasaš za jedne iste, ti samo onda nastavljaš da produžavam ovo stanje. Ali, ajde ovako, do izbora još ima nekog vremena, dosta će se stvari desiti. Prvo da ima da će Trump preživeti do zakletve 20. januara, jer ako bude nastavio ovako, imaće on svojih neprijatelja, ima ih sigurno već sada. Da vidimo šta će bude u Italiji, da vidimo šta će bude sa evrom do kraja godine, s obzirom na nestabilnost koja će da dođe. Tako da ima još vremena. I ja sam pristalica toga, s obzirom da znam kako je situacija, da će jednostavno morati prepoznamo neku situaciju koja će se desiti. Da li će bude neka krizna situacija, da li će bude nešto povodom, kao što je bilo pre 3 godine kad su počeli da, pre 4 godine kad su počeli da postavljaju granicu sa Kosovom. Pa smo pokrenuli, ajde kažemo, bar akcionika granica. Naravno, to je izumrlo, između ostalog, zbog nedostatka novca i drugih stvari. Da se pojavi neki povod oko kojeg ljudi mogu da se okupe, da se vidi da se ne ide na sticanje političkih poena, ni na pravljanje političke karijere bez pokrića, nego da se to vidi kao nešto što će da bude neki novi nacionalni pokret, gde će u nekom pravom trenutku neko ili grupa ljudi da uradi ili kaže pravu stvar i da pokaže pravac kojim treba da se ide. Pre sam sklon misli da će tako da se desi, ali tako nešto polako da je u vazduhu, da kažemo, i sad to treba prepoznati. To je sve. Slažem se sa tobom i mislim čak da bi mnogo veći broj ljudi nego što to mnogi pretpostavljaju u ovoj Srbiji, apatičnoj, uspavanoj Srbiji, to umeo da prepozna i siguran sam da bi umeo momentalno da reaguje na pojavu nečega takvog. Sigurno. Ja imam par iskustava u tom smislu. Ajde, kažemo, nikad granica je bilo jedno dobro iskustvo. Za 7-8 dana bez medija ipak je skupljio nekoliko hiljada ljudi na ulici, na demonstracijama. Nekoliko godina pre toga smo pravili pokret protiv čipova na ličnim kartama i ljudi su se iznenadili koliko je to bilo uspešno i urodilo je plodom. Do dan danas vi imate opciju da ne morate da imate čip na ličnoj karti ako nećete. To je direktno rezultat te akcije. To je urađeno isto preko nekoliko lokalnih televizija, tribina, i ljudi su, stvarno, ljudi su mislili, a iz ovoga možda izraste neki politički pokret. Naravno, i tu je bio problem viška, energija, manjka novca i logistike, ali se videlo i na tom primeru, upravo ovo što ti kažeš, da taj potencijal postoji, čak mnogo veći nego što ljudi misle, samo treba povoditi žicu i ono naći način da se to održi i dati im nadu. Pa evo, ovo je sad vodeća antiglobalistička partija u Italiji, Pokret 5 zvezdica. Poznati komičar Beppe Grillo, koji išao po Italiji skoro godinu dana samo u kombiju i održavao mitinge. I on je sam, dobro, on je već bio poznata ličnost, ali ipak, on je iz ničega napravio jedan populistički anti-EU pokret zaobilazeći medije. Kao što je Trump. Trump je zaobišao glavne medije u Americi. Bukvalno. Kako? Preko društvenih mreža. Dobro, za to je trebalo novca. Ali je pokazao da je moguće da mogu mediji da se zaobiđu. Mi ćemo naravno upotrebiti neku kreativnost našu,
ali može. Znači, on je uprkos medijima, ali i svi mediji u Americi, bilo je 4 dnevnih novina od nekoliko stotina koji su podržali Trumpa. Ali svi glavne TV mreže, kablovske, sve glavne novine, svi su listom podržali Hillary, on ih je zaobišao Twitterom, Facebookom, naravno i svojom ličnošću, ali pokazuje da tako nešto jeste moguće. E sad samo treba vidjeti kako je to moguće da nemaš nekoliko stotina miliona na raspolaganju, ali se videlo da može da se zaobiđe establishment ako postoji prava osoba ili pravi ljudi i volja za to i neka određena sredstva. Aleksandar Pavić, gost radija Snaga naroda. Ovo što si rekao ima zaista izuzetan značaj, moram da priznam. Moje izuzetno zadovoljstvo je u tome da su te medijske imperije koje vedre i oblače na planetarnom nivou na dve bitne tačke doživele dva strahovita udarca. To što se oni sada ne bave time i što lakonski prelaze preko tih stvari, to uopšte ne znači da ih ti udarci nisu zaboleli, naravno mislim na Brexit i na predsjedničke izbore u Americi, gde su skinuli sa sebe i onako jednu lažljivu formu neutralnosti i nepristrasnosti i gde su se onako potpuno otvoreno svrstali uz jedan tabor, uz jedan tim. Veliki je značaj u tome da su te medijske imperije zaista doživele strahovite udarce. Ogroman, ogroman značaj. I on je toga, oni još ne mogu da dođu u sebi. A sad možemo da zamislimo da oni nisu imali ti više godine ispiranja mozgova, stotina miliona ljudi, koliki bi tek bio ubedljiv njihov poraz. Oni su mnogim ljude zaplašili, mnogim ljude su indoktrinirali, mnogim ljudima tek treba otvarati oči. A i ovo što se desilo oko Brexita, pa posle oko pobede Trumpa, pa evo sada katastrofe Rencija u Italiji, a to nije od juče. Godinama već ljudi pišu na alternativnim medijima, javljaju se preko društvenih mreža, imaju razne akcije i sve to ima neki kumulativni efekt. To važi i za Srbiju isto. U nekom trenutku će taj kumulativni efekt da se pokaže. Samo ćemo da vidimo gde se on može fokusirati. Ali tačno je, znači, evo, dan danas, CNN, evo, baš sam gledao juče, oni bukvalno vređaju Trumpa, znači neki idiot tamo koji ima svoju emisiju, bukvalno je posvetio emisiju tome kako je Trump lažov, koliki je lažov, znači bukvalno koristi reči kako on do sad najveći lažov, najopasniji lažov među onima koji su vodili zemlju. Čovjek još nije ni položio zakletvu, on već vređa, to nije moglo ranije da se zamisli, da se na takav način vređa tek izglasani predsednik Amerike. Što znači da su oni izgubili kompas. Oni su stvarno mislili da su oni završili posao. Kraj istorije, njihova priča odnela pobedu i podrazumeva se da ono što oni misle da je to jedino ispravno, ako vi ne mislite kao oni, onda ste vi rasista, fašista, genocidni, sve ono, sve epitete koji su zalepljeni na Srbe. I sad oni iz svog besa, oni sad vređaju. I naravno uz to zmenjuju teze, pokušavaju da podriju legitimitet Trumpov, ali mislim da oni koji su već jednom glasali za tu opciju, oni neće biti ubeđeni na takvim metodom, naprotiv, da će to samo da izaziva još veći bes kod ljudi i da će da izaziva kontraefekat. I to je ono na što računamo. I meni je sjajno ovo ime ovog medija, Snaga naroda. To u stvari, to govori mnogo toga. I sada, kako tu snagu naroda upregnuti u pravom pravcu, upravo preko alternativnog medija kakav je ovaj, zato što smo sad videli da je to i tekako moguće, i ja bih stvarno voleo, 90. godina, ja sam bio protiv Miloševića, zato što sam smatrao da on ne vodi dovoljno jaku i jasnu nacionalnu politiku i da smo mogli da dobijemo rat zapadno Drine glatko, da smo koristili sve što nam je na raspolaganju, da smo imali pristup jednog Kastra, koji je rekao,
dobro, možemo mi da jedemo korenje i 500 godina. To je inače rekao Branko Kostić na početku sankcija. I sjećaš se kako, je, kako dakle, su mnogi reagovali na to. Da. A ja sam reagovao pozitivno. Tek sam bio došao iz Kalifornije, preko Floride. Izuzetno sam lepo tamo živao. Bio sam spreman da jedem korenje za neku višu stvar. A ja znam, mnogo ljudi je bilo spremno na to. Međutim, ovi koji se sad predstavljaju, kad Ivica Dačić kaže ja sam ratovao, Ivica Dačić je jedan od ljudi koji, oni su jedva čekali da se skinu, oni su bili spremni sve samo da se skinu te sankcije, da mogu opet da putuju i da kupuju krpice da se lepo provode po raznim modernskim letovalištima. A mi koji smo bili ozbiljni, smo bili spremni na odricanje. I bilo je lepo, ne da se jedne strane biti, bez obzira u svemu tome, neka vrsta avangarde. Znači, sve tišu u jednom pravcu. Mi smo se borili protiv toga i bili smo jedini, tada smo stekli jedno poštovanje širom sveta za to. Meni je strašno krivo što su ovi idioti, bukvalno, koji su došli na vlast poslednjih godina, posle 5. oktobra, pogotovo što krune taj naš kredit, a sad je vreme upravo da budemo ponovo onakvi kako što smo bili spremni početkom 90. godina, znači na odricanje, da budemo u avangardi toga, uzbacivanju tog bukvalno tiranskog globalističkog establishmenta, te paradigme, vraćanja nacionalnim vrednostima, pa onako kako je Trump i rekao, on je za to za Ameriku na prvom mestu, pa ja sam za Srbiju na prvom mestu. I to je sasvim normalno. I stvari u tome, ajde da se svi takmičimo, ali na pravi način na toj međunarodnoj areni, svako poštuje kulturne i nacionalne razlike onoga drugoga i imamo neke vrednosti koje su nam čak zajedničke. Ako Amerika i Rusija mogu da vide zajedničku vrednost u borbi protiv ISIS-a, to je nešto. Mi sigurno delimo tu vrednost. Ali opet, to su nacionalne vrednosti, nisu nadnacionalne vrednosti. To je ogromna, ogromna razlika. I znači, mi ovde moramo da nađemo da, ajde, znači, snaga naroda mora da se fokusira, bukvalno, upravo izgleda će morati bude preko alternativnih medija, i da i mi na kraju zbacimo ove lance, bukvalno, kojima smo vezani, pogotovo posle 5. oktobra. Misliš li da internet koji se pojavio kao neočekivano moćno oružje za borbu protiv dominantne kontrole na svim nivoima, može jednog dana da postane telo koje će biti ograničeno dostupno ljudima, pojedinačnim ljudima i tome slično, jer komunikacija koja se odvija na internetu je nešto što definitivno pomaže ljudima da se bolje orijentišu mimo zvaničnih medija, mimo tih okoštalih struktura koje nude jednu te istu matricu. Pa to se javlja već sad. Bukvalno poražene snage. Oni sada guraju tu priču o takozvanim lažnim vestima. Fake news. A to su u stvari sve vesti koje nisu njihove. Pokušavaju da diskredituju alternativne medije. I stavljaju filtere na društvene mreže. Facebook jasno, javno objavljuje da će oni u buduće da koriste samo određene medije, dozvoliti samo određenim medijima da preko Facebooka, a da kažemo, prenose vesti. A ljudi imaju dovoljno iskustva, znaju, ako pređu neku crtu koju Facebook odredio neke političke korektnosti, da mogu da budu skinuti sa Facebooka, da im bude zabranjeno, da im budu ukinuti nalozi. To su opasnosti. S druge strane, u Americi, recimo, ja čujem glasove gde se govori o tome da bi društvene mreže, recimo kao Twitter, još nisam čuo za Facebook, ali pretpostavljam da to ide u paketu, da bi trebalo da budu nacionalizovane, zato što su uopšte dobro. Što je jako zanimljiva teza. I na neki način i jesu. I ne bi bio... Ne bi to bio presedan, to se radi u predliberalnim vremenima, to je bila normalna stvar, da nacionalizujete nešto što je od javnog interesa. Tako da, to se prepoznaje kao opasnost.
I sada ova navala ove propagande protiv takozvanih lažnih vesti, gde imate medije poput CNN-a, New York Times-a, Washington Post-a, svih globalističkih mreža medijskih koji će sada odlučno da krenu u borbu protiv takozvanih lažnih vesti. A to su vesti koje govore o tome, recimo, kako liberalni mediji prikrivaju pravu prirodu islamizma, kako recimo peru teroriste, kako od njih prave praktično da su ti teroristi zapravo žrtve, imali su nesrećno detinjstvo ili ih je neko mrko pogledao pa su jedno jadni ubili 10 ljudi zbog toga. Znači, ispada da vi treba saosjećate sa njima. I sad kogod nešto kaže, pa čekaj, ovaj je bio, zar ovaj nije bio, redovno išao u džamiju gde je bio propovednik terorizma i Al-Kaide i tako dalje, vi sada ste rasista, vi proturate lažne vesti i tako dalje. Znači, to jeste velika opasnost i tu će se voditi ogromna borba. Ali što je rekao Njegoš, borba je neprestana. Mislim da se kod nas i Srba, a i Rusa u mnogo čemu, stvorila jedna iluzija i to, mislim da to im datira ipak iz vremena ideološki opterećenih vremena, gde otprilike treba da nam bude cilj da nas svi ostave na miru i da svi možemo da, lepo da živimo i mirno i kako bi nas svi ostavili na miru, kako bi svet bio lep, ali nije tako, ovo nije priroda ovog sveta. Dok traje ovaj svet, bit će tako. To neka borba bude neprestana, to je vrlo duboka misao, to mora bude aksiom, znači zlo neće prestati nikad, on nikad se ne predaje, zapad se nikad ne predaje, ljudi koji vode zapad se nikad ne predaju. Floskula koja je nama prodata, Srbi su uvijek bili samo svoji na svome, nikad nismo vodili osvajačke ratove, čekajte, Dušan Silni je skoro došao do Carigrada. No, nije vršio nikakav genocid, nikakvo etničko čišćenje. Ali, bilo je sasvim legitimno da proba da se preuzme vlast u Carigradu koji se raspadao, da se začuva taj centar naše zajedničke civilizacije. Znači, ja potpuno mogu da razumem, prihvatam legitimnost civilizacija, kultura koji hoće da šire svoje, u ubeđenju da je to njihovo najbolje i da je to civilizacija. Samo govorimo sad o sredstvima. Znači, nisam za to, naravno, kao što niko od nas nije, kao što su radili recimo Španci, gde su pobili desetine miliona domorodačkog stanovništva, kao što su radili Anglosaksonci. Ali Rusi su to uradili na drugi način. Osvojili su ceo kontinent, a da pri tome nisu učinili nikakav genocid. Znači, nema problem sa time da mi širimo i svoje vrednosti i da kažemo da naše vrednosti su bolje od ovih, ili ako vidimo neku drugu vrednost koju možemo da usvojimo, kažemo da, ovo je nešto što treba usvojiti, ali svet je dinamičan i ne možemo da očekujemo da će se stvori ikad idealno vreme u ovom svetu kada će svako moći samo da gleda svoja posla, ne. Nego vrednosti, prvo moramo da ih prepoznamo i onda da budemo spremni da se borimo za njih i da budemo, da očekujemo od drugih da se drže vrednosti za koje mi smatramo da nešto vrede. Znači, nije isto pravoslavna civilizacija i džihadistička kultura. To nije isto. To ne može da bude u istoj ravni. Ne može Bakir Izetbegović da bude u istoj ravni sa Dodikom. Ne može. Znači, to su stvari na kojima ćemo morati da radimo da bi izoštrili naš pogled i da bi u stvari mogli da se snađemo u vremenu i prostoru i povratimo naše samopouzdanje. Znači, to sve ide zajedno uz razbijanje matrica globalističkih koje je krenulo upravo sa ovim političkim događajima o kojim smo pričali, ali to nije sve i to nije kraj, borba tek u stvari počinje. Ovome bih čak i dodao da nije isto pravoslavni hrišćanski istok i hrišćanski zapad. Uostalom, mnogi mislioci na koje se i ne obraća toliko velika pažnja, poput Trubeckoja i nekog drugog, čini mi se potpuno opravdano razbijaju jednu okoštalu tezu da mi pripadamo jedinstvenom, istovetnom hrišćanskom korpusu, kada smo potpuni svedoci da zapravo pred sobom imamo
tvorevinu druge kulture, druge osobenosti, drugog karaktera, drugog religijskog koda u odnosu na naš. Pa to je tačno, to je tačno. Ali ovako, mi sami smo mnogo odstupili od našeg pravoslavnog koda isto. I kod nas i u Rusiji se velika obnova toga. Kod nas je bila za vreme patrijarha Pavla. Mislim da smo ušli jednu regresiju od smrti patrijarha Pavla. Siguran sam u to. Tako da u ovom trenutku mi treba prvo da se ponovo vratimo našim korenima. To nije bilo samo naše srpsko pravoslavlje, nije bilo, to je bilo mnogo šire od to. Istočno rimsko carstvo je bilo izuzev jednog carstva, jedne države u Africi, to je bilo najdugovešnija država u istoriji čovečanstva. Nije to slučajno. To je bila imperija, da se razumemo. Bila je hrišćanska imperija. I bila je evropska. I sad, što je zapadna crkva, to je katolička crkva na prvom mestu, koristila nadolazeći islam, u stvari pragmatično da se slomi istočno, to jest istočno rimsko carstvo, to jest pravoslavna imperija, to je nešto što mi treba da imamo na umu, jel? Katolička crkva non stop ratuje upravo protiv pravoslavne crkve, protiv pravoslavne kulture, protiv pravoslavne hrišćanske evropske civilizacije i ona to neprestano radi već više vekova. S druge strane, treba da prepoznamo da ni na zapadu nije stvar monolitna. Hoću da kažem ovo, ako sada američki hrišćani smatraju da imamo zajedničkog neprijatelja u ISIS-u, ja sam za to da probamo da nađemo zajednički jezik. Ja sam siguran da Putinova Rusija to isto želi, da probamo da nađemo zajedničke tačke. I ne znam da li su ljudi primetili, ali tokom još predizborne kampanje da je došlo do neke vrste oštre razmene između Trumpa i Pape, Franciska, po temu migracija, na temu migracija. Znači, Francisko nastupa kao što katolička crkva radi već od Jovana Pavla II. Sa globalističkih pozicija. Trump ne nastupa. Francisko se usprotivio praktično javno toj anti-imigracijone politici Trumpa. Trump iz druge strane otprilike rekao, hajde da vidimo ko će da zaštiti Vatikan i sa čime kad ti migranti budu preplavili Italiju. U tom smislu mi smo bliži, tu je saveznik i čak možemo da nađemo saveznike ponovo u američkim protestantima naspram rimokatoličke crkve. I to je stvar koju ne treba ignorisati. Znači, te nijanse koje definitivno postoje. Znači, jednostavno, moramo budemo spremni da nijansiramo stvari. I pogotovo ako Rusija je spremna, evo vidim, Putin je juče se pozitivno izrazio i pozitivne očekivanja da, u smislu da će moći da se nađe zajednički jezik sa novom administracijom. Ako smo mi, sada imamo opet zajednički front protiv islamista, tu treba uključiti i zapadne hrišćane koji su na to spremni, apsolutno da. Pa sad, ajde da se zadržimo na tome. To ne znači da mi sad treba postanemo ekumenisti. Naravno. Ali to i ne treba, to je politička stvar, to je stvar pragmatična. Ali činjenica je da samo pravoslavlje još ima tu živu tradiciju koju je zadržao, samo u pravoslavnim zemljama još u Evropi crkve nisu prazne. Vera je skoro mrtva postao u sekularizovanoj zapadnoj Evropi. I za to ima razloga. Oni su praktično ubili Boga. I katolici i protestanti. U stvari, Amerika je mnogo hrišćanskija zemlja nego što su evropske zemlje. I to treba imati na umu. Tačno. I treba znati da su većinom beli hrišćani glasali, a ne samo beli hrišćani. Hrišćani su glasali više za Trumpa. Zato što je bukvalno Hillary je antihrišćanski, ona nastupa sa bogoboračkih pozicija i ceo taj njen establishment i ceo taj yuppie establishment sa istoka, sa severoistoka Amerike i iz Kalifornije, oni su
globalisti na kub, a sekularisti i tako dalje. Oni nisu naši saveznici, ali srednja neka Amerika, prosečna Amerika, jug Amerike, koji su i prohrišćanski, i antiglobalistički, i antiislamistički nastrojeni, a mnogi su i antikatolički nastrojeni, možda bude naš potencijalni politički saveznik, tako da treba imati i to na umu, ali pritom ostajući pri onom našem, jer mi smo naslednici stvarno velike tradicije koja je potpuno zapostavljena i mi toga treba da se podsjetimo. Idemo u susret vremenima koje će doneti narasle tenzije. Voleli bismo kada bi to bio u uvodu jedno globalno smirivanje, mada je teško u tako nešto poverovati, jer oni koji u ovom trenutku imaju razloga da se smatraju poraženima, neće odstupiti od svojih temeljnih pozicija ni po koju cenu. Idemo u susret turbulentnim vremenima i valja se pripremiti za tako nešto. Međutim, svedoci smo da naš politički establishment i ljudi oko njih uporno sugerišu da je Srbija već do sada učinila toliko mnogo da se dopadne dominantnom svetu, da jednostavno više i ne treba razmišljati o tome da su joj potrebni samo odbrambeni kapaciteti, jer će jednostavno sa svima biti na istoj talasnoj dužini, sa svojim dobronamernicima, zlonamernicima, prijateljima i neprijateljima, i da nije potrebno razmišljati o tome kakve kapacitete imamo na nivou odbrane sopstvene bezbednosti, što može da bude tragično za čitav naš narod. Kako da ne? Evo, u Hrvatsku su sad stigli svi helikopteri američki novi. S druge strane, Srbija muku muči, zato što to Vučić apsolutno maksimalno usporava, da uzmem, dobijemo čak i tih 6 migova od Rusa. Protivvazdušnoj odbrani da i ne govorim. Znači, mi ćemo uzeti, dobit ćemo nešto najverovatnije, minimuma što nama treba, i to je više na rusko insistiranje nego na naše. I opet, vraćamo se na ovo, smo zajednički konstatovali, pokušavat će da se zadrže ove pozicije i političke pozicije, ekvidistance prema svima, a u stvari čekajući vreme kad će poražene snage trenutno da se vrate. U tom periodu, ali to je najveći možda od mnogih zločina i grehova ove vlasti, ovo je možda najveći, što je posle Trumpove pobjede su oni krenuli da ubrzavaju, da daju, da predaju što više Kosova mogu Šiptarima. Tad je dat, posle Trumpove pobjede je dat njima pozivni broj, sad je kompletiran dogovor o pravosuđu gde sve pravosudne institucije na Kosovu treba da se ugase, da se svi lepo integrišu u šiptarsko pravosuđe, koje znamo kako je, ja kažem namerno šiptarsko, zato što to plemenska svest, znači kod njih, ako nisi njihov, ti si nula. Ono što oni, znači oni, to je narod koji apsolutno nije razvio državotvornu svest i ne daje naznaka da će to ikad uradi. Svako ko nije deo njihovog plemena je neprijatelj, koga oni hoće da satru. I vi izručujete svoj narod u kandže takve paradigme, to je zločin. I to se radi sad, kad i potencijalno ste dobili saveznika u Beloj kući. Umesto da sad zamrznate stvar, da čekate do polaganja zakletve, vi ste sad požurili što brže da predate Kosovo, što brže sprovedete taj pogubni briselski sporazum, koji nama ne donose apsolutno ništa dobro. Onda, pa napravljena je zajednica pre te famosne zajednice srpskih opština, koja je na velika šarena laža i prevara, dobili smo zajednicu albanskih opština, koje obuhvataju i opštine u Albaniji, na Kosovo i Metokiji i na jugu Srbije. I šta kaže Vučić na to? To nije ništa. A nije ništa, jel tako? Znači, Edi Rama može ovde da dolazi i da razgovara sa pripadnicima, sa šiptarskim političarima iz Srbije sam, bez prisustva državnih organa Srbije. Vučić govori da je Drač nama najbliža luka, srpskim privrednicima. Znači, ne vidi se nikakve naznake da će ta politika da se menja. Ona će možda samo malo da se ublažava radi šminke, ali suštinski
videli smo da se ni malo ne koristi ta prilika koja se nudi, ne kažemo da ima garancija. Pa neće sad niko, nije sad Trump izabran u Belu kuću na platformi, ajde da ispravimo sve nepravde koje su nanete Srbima posljednjih 25 godina. Ti treba da se nametneš. To je ono što mene brine. Evo, Vučić je rekao, kad se oporavio malo od poraza Hillary, je rekao, ne bojte se, ja ću, moj prijatelj Giuliani je tu. Rudić. Da, da. Rudi. I da, Rudi. I ja ću, ne bojte se, ja ću biti jedan od prvih koji će se vidjeti i čuti sa Trumpom. Po poslednjem brojanju, Trump je razgovarao već sa 44 šefa države na svetu. Vučić nije jedan od njih. Znači, nije da nije prvi, nije ni 44. a neće biti ni 45. I to brine. Znači, mi nećemo imati vlast koja će se truditi svim silama da stavi našu stvar na sto, na razmatranje. A bez toga, pa stvari će opet ići ka inerciji. Ja sam siguran u to da Hrvati na tome rade. Da, muslimani, šta je Bakir Izetbegović? On je kameleon. On može da priča koju god priču hoćete, kao njegov otac što je mogao. On će probati slatku reči, on će se predstaviti kao vodeći borac protiv terorizma na Balkanu, ako bude trebalo. Siguran sam da oni već rade na tome da se pozicioniraju na ovoj administraciji, a odavde se to ne radi. Ne radi se, i ne može se radi sa tim ubeđenjem. Evo, ajde da napravimo još jedno poređenje. Pa jedan od prvih ljudi s kojim je razgovarao Trump je bio Viktor Orban. Da. Viktor Orban. Jer tu može se kaže Mađarska je ogromna država. Pa nije. Mađarska ima 10 miliona ljudi. Ali Orban je još u julu mesecu jasno i glasno podržao Trumpa. I Trump mu je to zapamtio, a on sigurno da zna gde je bio Vučić, da nije bio kod njega, da nije se slikao sa svojim prijateljem Giulianim u predizbornoj kampanji, nego sa Billom Clintonom. To se zna. Znači, ona si unazadio. Samo nam je još dublju rupu napravio. I sad, mi sad, umesto da budemo na čelu ili blizu čela kolone, oni koji mogu da razgovori sa novim predsednikom, mi smo opet u začelju kolone, upravo zahvaljujući, što rekao Vučić samo sebi, zato što sam pametan. Kad ga je pitao voditelj na RTS-u, zašto idete da učestvujete na panelu Clintonove fondacije, pa zato što sam pametan. Pa zbog te njegove pameti mi smo na začelju, umesto da budemo među prvima. I to nam je ozbiljan problem. Da bismo razumeli jedno vreme, a to je od preke potrebe, treba razumeti njegove fenomene. Fenomen našeg vremena je nesumnjivo čovek koji je trenutno na poziciji premijera, Aleksandar Vučić. Genealogiju rasta, uspona i pada nekih političkih ličnosti u poslednjih 10, 15, 20 godina i više, možemo pratiti i na određeni način protumačiti nekim realnim viđenjem. Međutim, on je pojava koju niko ne može da protumači na lak način, a to je neophodno da bismo zapravo shvatili šta nam se događa i ka čemu idemo. Pa, da, sad, definitivno je on pojava i ta pojava je personalizowana baš u imenu i prezimenu i liku i delu Aleksandar Vučić. Zato što bez njega ta stranka ne postoji. Da. To se vidi. I on je jako važan, očigledno, ja lično mislim da je to projekat. Zato što je bilo, ovo ne je bilo moguće uraditi sa Borisom Tadićem, ne zato što on nije hteo, nije bilo moguće. Boris Tadić je odavno prozapadno orijentisan. On je oko sebe skupljao i mislim sa te strane, kada kažemo to, možemo kažemo i da je pošteno, tako je nastupao. I on je oko sebe, njegovo biračko telo je bilo prozapadno, uglavnom, plus ljudi koji su smatrali, pa sad zapad, pragmatično su se opredelili za zapad, ne zato, ne idejno. Ali, to biračko telo ima svoje domete. I vi, već je biračko telo nacionalno opredeljeno, u svakoj zemlji.
I vi ste, kad biste vi prešli crvene linije, vi biste onda dolazili opasnost da se homogenizuje taj većinski deo naroda protiv vas i protiv vlasti, protiv petooktobarske paradigme. Tamo gde nije mogao Tadić, tamo je izabran Vučić da odradi posao. Zašto? Pa zato što on baci u konfuziju čitav nacionalni blok. Čovjek koji je 20 godina govorio suprotno, zastupao Veliku Srbiju, bio pored Šešelja, govorio da ako treba, bit će ubijeno 100 muslimana za jednog, ako bude izbio rat. Pripadnik najekstremnije, stvari koje mi nikad ne bi rekli u ovom studiju, iako smo nacionalno opredeljeni. On je preko noći postao paragon globalizma, anacionalizma, srbomržnje. I sada, pod broj jedan, pola nacionalnog bloka smatra da je to sve jedna varka, da on zapravo u dubini duše radikal, a to naravno mediji pospešuju i analitičari razni, i to je zamrzlo ljude, bacili ih u konfuziju, bacili ih u svađu, ljudi su se posvađali, koji su dojuče bili na istim pozicijama, upravo zbog toga, zbog tog projekta Vučić, koji je genijalno određen, to moram da priznam. I on je uspeo, znači, ono što Tadić nije smeo, briselski sporazum Tadić nikad ne bi smeo da uradi, ali Vučić jeste. Zato što on to mogu da predstavi kao neku miloševsku politiku. Pa eto, da. Mora se, ali ispod žita mi smo svoji, evo, Putin na paradi, evo, slikao se sa Medvedevim, Dačić ljubi ruku Mariji Zaharovoj, znači sve to, fenomenalno. I sad, protiv toga je teško kad nemate medije, kad imate snagu naroda koja ima ograničen domet, kad imate, svedeni ste na par emisija, možda na lokalnim televizijama, i na internet. Nemate dovoljno medijskih sredstava da biste raskrinkali tu priču u dovoljno velikoj masi naroda. I zbog toga Vučić ne kaže, jedno može ovo da radi. A dovoljno priskoče Rusiju pomoć, ne zato što nas oni mrze, nego zato što, to smo već govorili o tome, zato što su i oni u nezgodnoj poziciji, oni su se vadili iz rupe. S druge strane i Dodik. Pa neće onda kvari odnose sa Srbijom. Znamo, može se pretpostavi da oni nisu prezadovoljni time što Vučić nastupio protiv referenduma. Ali neće ni Republika Srpska da materijal tome da postane, da se napravi razdor sa obe strane Drine. Kao što to ni Rusi neće da dozvole. I onda, na osnovu toga, Vučić pliva. Jednostavno, vešto se koriste narodna osjećanja proruska, vešto se koristi njegova radikalska zaostavština, deo te retorike, i prosto ljudi ne mogu da veruju, pa da li je moguće ovi koji su do juče bili za Veliku Srbiju da su preko noći postali nešto suprotno toga, većina ljudi to apsolutno ne može da veruje. I ne dopire nikakav glas do njih koji im govori, pa čekaj, ako uradi ovo i ovo, to mora da znači da to više nije tako. Tako da, taj projekat Vučić nam pravi ogromne, ogromne probleme. Sprečava da se homogenizuje taj nacionalni korpus protiv pogubne antinacionalne politike, nastavka neoliberalizma u Srbiji, podaništva MMF-u, pro-šiptarske politike, anacionalne politike, šta god hoćete. I to jeste veliki, to jeste veliki, velika prepreka, veliki izazov koji ćemo morati da nađemo način da se s njime nosimo, a da ne bude samo ovo što radimo, što treba da se radi i što je potrebno raditi, da sednemo i da tu stvar obrazložimo i da rašlanimo kao što radimo sad na ovoj emisiji. 10 časova, ovo je Snaga naroda, naš gost je Aleksandar Pavić. Snaga naroda. Deseti čas.
časova i 5 minuta, Aleksandar Pavić, gost Radija Snaga naroda. Co, minulih dana dosta se govorilo o pokušaju nekog novog objedinjavanja, pa oni sebe proglašavaju progresivnim, slobodnim, demokratski orijentisanim, to su neke njihove identifikacione kartice. Ljudi oko kojih se sad sakuplja ponovo ona ista struktura koja je u priličnoj meri na svojim plećima iznela petooktobarski prevrat, u ime isticanja jednog kandidata koji bi trebao da se pojavi kao njihov predsednički kandidat na predstojećim predsedničkim izborima. Kako tumačiš prvo tu pojavu njihovu, a drugo kako tumačiš odluku da on bude njihov kandidat? Pa, to se od njih može očekivati, kao što smo rekli. Oni ne mogu da dignu ruke. I poražene snage imaju strašno, oni još uvijek imaju nenormalno mnogo novca na raspolaganju. Tako da, to je nešto što ne da možemo da očekujemo, nego moramo da očekujemo. Njihov problem je da nađu tog zajedničkog kandidata, ali u određenom trenutku, ako budu došli novac i direktiva, naći će ga oni. Naš je problem što mi nemamo svog kandidata. I sad će opet da se šlepuje, verovatno, Toma Nikolić, ako bude, a on još ne sme čak da se izjasni po tom pitanju, zato što očigledno da je suviše dužan Aleksandru Vučiću, tako da nije skroz svoj. I šta ćemo mi imati kao našeg nacionalno orijentisanog kandidata? To, znači, to imamo, imat ćemo izbor između Nikolića i, ako se kandiduje, i Šešelja. Boško Obradović se toplo preporučuje, a u isto vreme redovno se pojavljuje sa ovom prozapadnom opozicijom. Znači, nema nacionalna Srbija svog kandidata na predsedničkim izborima. Pitanje je kako toj stvari pristupiti, s obzirom da će svi na neki način da budu ili istrošeni ili iz ranije paradigme, ili će biti lažnjaci. Tako da, kako da kažem, očekivano je da će prozapadni struje da ima svog. To možda bude Vuk Jeremić. Može da bude, evo sad su isturili Sašu Jankovića, mada mislim da on nije dovoljno ubedljiv da bi bio zajednički kandidat. Tako da, na kraju su oni rekli, pa nećemo sad ni da otkrivamo ime, da on ne bi bio meta. Može to da se desi. I oni računaju, pa dosta toga još može da se desi do negde februara, marta, kad bi se raspisali ti predsednički izbori. Ali kažem, naš je veći problem što mi nemamo svog. I ne vidim sad na horizontu ko bi to moglo da bude. S tim što će da bude velika, bit će jako zanimljivo vidjeti da li će Nikolić da bude to ili neće. Jer ako ne bude Nikolić, ako bude Vučić, to praktično znači da oni guraju Nikolića u penziju. Da li će on to da prihvati? Da li će struja neka njegova u koje je još preostalo na prednjacima to da prihvati? To je pitanje. Ako bi se napravio, ja mislim da Rusi podržavaju Nikolića i da bi hteli da on bude kandidat. Ako Rusi izguraju njega, a to se ne dopada Vučiću, to može da bude stvar, jedan od okidača nekog dubljeg raskola među samim naprednjacima, što bi u stvari bila najbolja stvar koja bi mogla da se desi za Srbiju. I kako se bliži taj moment odlučivanja oko kandidata, mislim da se tako zaoštrava stvar. Jer na neki način je ponižavajuće to i za Nikolića, što on ne sme čak ni da kaže da će se kandiduje 5 meseci pre predsedničkih izbora, pre krajnjeg roka. To je poniženje. Znači, on kao predsednik države nije taj koji se pita da li će se kandiduje ili ne. Vučić, koji je predsednik stranke, najveće stranke u zemlji, neće da kaže ko će da bude kandidat. Što implicitno znači da on nije baš, nije, radije ne bi predložio Nikolića,
I već na tome možemo da vidimo da postoji neki sukob tu. Bilo je jako zanimljivo uočiti pre desetak dana da je Dodik rekao da bi Nikolić bio dobar kandidat. I ja znam da je to kod Vučića protumačeno na negativan način. A možda je Dodik to rekao u saglasnosti sa Rusima. E sad, imamo tu jednu, ajde da kažemo, ne želim da uopšte reklamiram Nikolića na bilo koji način, zato što nije radio ni jednu dobru stvar za srpsku priču, nije pokušao da zaustavi ni jednu od pogubnih politika koje je sprovodio Vučić svih ovih godina. Jedino je bio donekle jak na rečima i to samo od slučaja do slučaja, ali uvek se na kraju povlačio za svoj pozicija. Ali, ako su ga Rusi uzeli pod svoje, ajde da kažemo, ako, to ćemo videti, ako njega oni na neki način daju do znanja da je on njihov kandidat, ako oni mogu da stanu iza toga, to onda možda bude jako zanimljivo i to je stvar koju onda treba razmotriti, razgovarati sa ruskim prijateljima, vidimo šta to znači, da ne dođemo u situaciju da ponovo budemo prevareni. Ako ne bude, to onda kraj političke karijere Tome Nikolića i to onda nosi za sobom jednu drugu priču. Ako Vučić bude taj kandidat, oni više neće imati Nikolića kao kontru, kao neku navodno prorusku priču koja eto tu stoji da balansira. Tako da opet, u tom smislu je dobro što ti procesi koji niko ne može da kontroliše ipak teraju stvari na čistinu. I zato nekako mi instinkt govori da se ne brinem previše o tih predsjedničkim izborima. Zato što će budu toliko velike pretumbacije da čak ni oni, kako god da se završe, ne moraju mnogo toga da znače. Ali evo, zanimljivo je posmatrati dinamiku i taj odnos Vučić-Nikolić i da li će Toma da bude kandidat ponovo ili neće, to je nešto što vredi posmatrati i pratiti. Misliš li da bi sa predsedničkim mogli da se odigraju i parlamentarni vanredni izbori? Vrlo lako može da se desi. Ali, mislim da bi oni bili kontraproduktivni ovog puta, zato što je to previše izbora u kratko vreme, bez očiglednog razloga, i to može da otera ljude u apatiju, osim ako se ne pojavi nešto što je baš tema koju će neko da uhvati. Ako ljudi vide da je to samo, da su se izbori pretvorili puko sredstvo za političko obračunavanje, počet će da abstiniraju. I onda će taj cinizam političkim sistemom porasti čak i kod običnog sveta, koji i ne zna za snagu naroda, koji ne koristi internet. Tako da, ajde da kažemo ovako, ne treba se previše opterećivati time, ali ako budu raspisani ti izbori, to će biti, ajde da kažemo, ja bih to protumačio kao dobar znak u smislu da se naprednjaci, to je Vučić, da nije siguran u svojoj poziciji, da još jednom pokušava da konsoliduje vlast, ali to će biti njegova borba protiv vetrenjača, zato što će to biti sigurno znak po meni da on gubi, da on polako gubi svoje pozicije. Malo čas sam ti postavio pitanje kako komentarisati odluku većeg broja istaknutih ljudi iz domena kulture, javnog, društvenog života i podršku koju su dali jednom od mogućih kandidata i to nas dovodi do one stare teme, teme srpske elite, takozvane elite i ljudi koji bi trebali da predstavljaju onaj sloj, takozvani sloj koji bdi nad sudbinom srpskog naroda i koji u svakom trenutku uočava tokove kojima se kreće naša zemlja i naš narod i po potrebi signalizira čitavom narodu da se nešto odigrava što je dobro ili nije dobro. Šta mi možemo reći o našoj eliti? Pa ima samo proklamovana elita, naravno. I oni, ajde kažemo, imaju svoje klanove koji se razmnožavaju, koji održavaju sebe, imaju medije, kontrolišu institucije. Oni su samodovoljni. I to je sada neka elita koja je na neki način nametnuta. To nije samo kod nas fenomen, inače. I sad od njih ne može da se očekuje nešto bolje. E sad,
problem imaju oni koji, na koje utiču stavovi takvih ljudi. Ali u mom iskustvu, evo, Tadić je imao mnogo veću podršku takvih. Pa znamo kako je prošlo na izborima. Tako da mislim da je to precenjen njihov uticaj. Dobro je da se svi svrstali. S druge strane, ja moram da priznam, ja imam sad problem s time, oni meni, ja sam to video, konstatovao, ta imena koje su stale iza podrške kandidaturi Saše Jankovića. A s druge strane, kako ja njih mogu da osuđujem u smislu što ne podržavaju kandidaturu Nikolića ili Vučića? Pa jel su oni vodili neku srpsku politiku? Prema tome, aj kažem ovako, to mislim da neće uticati skoro na bilo koji način što se tiče predsjedničkih izbora i njihovog ishoda. Prave elite su po meni ljudi koji su dolazili na demonstracije protiv, kad niko drugi nije hteo, i protiv granice sa Kosovom. Koji su dolazili na tribine gde se razbucavao laž o Srebrenici. Jednostavno, ljudi koji podržavaju Republiku Srpsku, čak ne na demonstracijama, nego jednostavno za njusu. To su ljudi koji se nisu vidljivi, ali će u određenom trenutku njihov glas itekako da znači. Tako da mene ne uzbuđuju previše ovi koji su se javno izjasnili za Sašu Jankovića. Kažem, u tome, u ponudi, pa evo, ja ne znam za koga bi ja sad potpisao od ovih koji se nude. Ja ne bi ni za jednoga mogao da potpišem. Oni su se potpisali za Jankovića. Kažem, ako moram da biram između Jankovića i Vučića, pa ne vidim neku razliku. Janković je bio jasnije, ajde kažemo, antiruski orijentisan, antikineski orijentisan. A u tom smislu bi pomogao da se ovde napravi neka vrsta prave diferencijacije. I bilo bi lakše s njim izaći na kraj, što ne znači da bi glasao za njega, naprotiv. Ali hoću da kažem nešto drugo, što isto ne smemo da zapostavimo kad govorimo već otvoreno. Ima jedna stvar koja se desila, koja je relativno dobra u svemu ovome. Recimo, činjenica je da Vučić otvara vrata Kinezima, kineskom kapitalu. Iduće godine će da banka Kine, Bank of China, da otvori svoju, oni će, i to regionalni centar ovde, baš u Beogradu, što znači da ovde ukinute su vize Kinezima, mislim su prva zemlja u Evropi koja je to uradila. To su stvari koje mogu da budu korisne ako se ne ode predaleko. Jer ako Vučić javno moli, preklinje kineskog premijera da nam Kinezi preozmu Bor. Znači, da vi sada nudite praktično da budete kolonijalna ispostava Kine, ni to ne valja. Znači, jednostavno, tu treba naći balans. Da, ja sam vrlo zahvalan kineskom principijalnom stavu što se tiče Kosova. Kinezi nikad nisu napravili neprijateljski ni gest prema Srbiji. I ja to cenim i to nikad ne treba da zaboravimo. Ali, s druge strane, nema razloga da trošimo naše dostojanstvo, naš dignitet, na kraju krajeva i Kinezi drže do sebe. I ja siguran sam da bi mnogo bolje se sporazumevali kad bi mi imali sa naša strana neko ko drži do sebe i naroda koga zastupa. Znači, imamo to. Imamo onda, isto tako, u tim naprednjacima, među tim naprednjacima, ipak je oni su većinski, njihovo biračko telo jeste prorusko. Tome jeste ta cela naša komplikovana situacija. Kad god imate neke veće tribine i tako dalje, vi ćete uvek imati skandiranje neko Rusiji i tako dalje, pogotovo u predizbornim skupovima, da ne govorimo. I u određenom trenutku, pa čak i neke analitičare koji su podržavali Vučića i Nikolića, pogotovo Vučića, ima nekih crvenih linije koje neće da pređu. Ja sam primetio, i možda su drugi primetili, nekoliko, kažem, analitičara, par njih, koji su se smatrali kao bliski režimu, oko pitanja referenduma u Republici Srpskoj, oko pitanja Vučićeve podrške Milu Đukanoviću, razišli sa njime,
pa ih neko vreme čak nije bilo ni na jutarnjim prelistavanjama na štampe. Mislim da se to, da se to uočilo. Hoću da kažem, kad mi ovako nastupamo i preko Snage naroda i preko drugih medija koji su nam na raspolaganju, mi ohrabramo upravo te struje da oni budu što čvršći i hteli ne hteli, evo, možda će Vučić morati na kraju da potpiše za rusko naoružanje. Pa zato što većina članstva njegovog to želi. Većina njegovog članstva bi podržala referendum u Republici Srpskoj i protiv je Mila Đukanovića. Znači, postoji i snaga naroda, stvarno snaga javnog mnjenja, koja može da utiče čak i na nekog ko vam nije naklonjen da uradi nešto da bi on opstao na vlasti. Hoću da kažem, to imamo kod naprednjaka i tu dimenziju ne treba da zapostavimo. Znači, to kod Saše Jankovića, kod prozapadnih ne bi imali. Kod Tadića. Mi smo s Tadićem mogli komuniciramo samo tako izađeš na ulicu pa demonstriraš. Ako treba, probaš da sprečiš gej paradu. A ovde više radiš unutra. Utičeš na ljude koji su za njega, a suštini su patriotski raspoloženi. Ja mislim da svako od nas zna više ljudi, pa čak i unutar svojih širih familija, koji glasaju za naprednjake, a patriote su. Znači, ne smemo isto tako da dozvoljamo da dođe na obraz u narodu, da nas nekoliko ličnosti opet dele. Znači, ja sam u komunikaciji sa ljudima koji podržavaju Vučića. Jesam. Ja neću da me Vučić posvađa sa njima. Naravno. I to ne treba da radim. Hoću da kažem, i ovakva vrsta dijaloga, medijskih nastupa, upravo funkcioniše, ja znam, ja sam se lično uverio, samo neću da pominjem imena zbog tih ljudi, znam da utiče na njih, a da oni opet prave pritisak na ljudima oko Vučića, pa čak i na samog Vučića, da vodi patriotskiju politiku nego što bi vodio, jer ipak je na njemu na prvom mestu vlast. Tako hoću da kažem, teo sam ovo da pomenem, da ne bude da nismo ni to pomenuli, jer naravno, govorimo o svemu, pa ajde onda da ne možemo da kažemo da je baš sve crno i treba da imamo i ove stvari u vidu. Znači, ja nemam problem sa time, ako je to najlakši način. Ako možemo mi da preobrnemo, ne kažemo da je to moguće, ako sutra možemo da nateramo naprednjake da rade stvar koja je korisna za Srbiju, a nemamo svoju alternativu, ja sam za to. Sigurno. Uopšte me ne zanima, pa neka Vučić kaže najveći sam Srbin, zato što sam uradio to, to i to, ja ću kažem bravo, svaka ti čast. Samo to uradi. Samo to uradi. E, znači, ne radi se o omrazi, ne radi se o tome da smo predstavili koga, da smo stavili ikome metu, znači, uradi to, pa ćemo mnogo toga da zaboravimo i oprostimo. Ali ako to ne radiš, nećemo. Sigurno. Neke od onih stvari koje bismo želeli da vidimo na repertoaru ostvarenih stvari se vezuju za naš narod van granica Srbije, za naš narod u Republici Srpskoj, za srpski narod Crnoj Gori, Kosovo i Metohija, Makedonija, uopšte na teritorijama na kojima žive u ovom trenutku. Nažalost, suočavamo se sa time da su u priličnoj meri zanemareni, prepušteni sami sebi, što čak dobija dimenzije koje nas ostavljaju u određenom iznenađenju i u čuđenju, a naročito posle onih i onakvih izbora u Crnoj Gori i onog i onakvog planiranog terorističkog akta. Da, po znacima navoda. Po znacima navoda. Da. Pa da, evo, valjda Vučić danas treba da primi opozicionare iz Crne Gore. Govorilo se nešto o 7. pa ja mislim da je čak možda pomereno za 5. U svakom slučaju ovih dana on treba najzad da ih primi. Znači, Andriju Mandića i ovaj drugi iz Demokratskog fronta. A Dodik je to uradio pre 10 dana još. A kamo sreće da je to urađeno ovde. Nažalost, Aleksandar Vučić je dao legitimitet pobedi, lažnoj pobedi Mila Đukanovića na izborima. I on je sačekao dok on ne formira vladu pre nego što je primio ove opozicionare iz Crne Gore. Oni većinom predstavljaju, uglavnom predstavljaju bespravljeni narod koji se tamo i dalje iznašavaju kao Srbi u Crnoj Gori. I potpuno je, znači, Tadić je više se brinao o Srbima u Crnoj Gori. Just. Nego Vučić. Neuporedivo više. Šta nam to govori?
Tako da to je ogroman, ogroman nacionalni greh. I nije samo to u pitanju. To je mnogo ozbiljnija stvar. Time što se sad daje legitimitet Đukanoviću, njima olakšavate da bude primljen u NATO. A ta stvar nije još gotova. Evo, bukvalno će sutra da zaseda Komitet za spoljne odnose Američkog senata, koji je taj koji treba da potvrdi, da izglasa protokol prijema Crne Gore u NATO. Ako oni to ne urade, ove godine Crna Gora ne može da bude primljena u NATO, zato što potrebno da sve zemlje članice izglasaju u svojim skupštinama prijem, da odobre to, taj sporazum o prijemu Crne Gore. Ako Amerika to ne uradi sad, sledeći put će Kongres da zaseda tek kada Trump bude položio zakletvu i novo izabrani Kongres, i onda će i pitanje da će uopšte to da prođe. Ako ne prođe u Američkom Kongresu, Crna Gora ne može da bude primljena. Ali Vučić je olakšao to time što uopšte nije stavio znak pitanja na Milovu pobedu, a drugčije bi se to gledalo na to kada bi Srbija kao i Republika Srpska zajedno sa Rusijom na demokratskim principima osporavala Đukanovićevu pobedu, govoreći da ona nije regularna. Znači, i to je, pa kao što je Briselski sporazum bio jedan korak u pravcu NATO-a, kao sporazum i OSOFA, sporazum i IPAP, tako i priznavanje, praktično olakšavanje Đukanoviću da pobedi na izborima u Crnoj Gori je isto Vučićev rad za NATO. I to je ono što je, i naravno za postavljanje Srba, i uopšte opozicije u Crnoj Gori. To nikad nije bilo od turskih vremena kao što je sad. Bukvalno u vreme, od vremena Vučićevog novog miljenika Murata nije bilo takvog ni podaštavanja prava Srba na prostoru Crne Gore kao što je sad. Svojevrsni rad za NATO, kako si rekao, je i inicijativa da se izglasa zakon kojim bi se teretili svi oni koji navodno osporavaju navodni genocid. A pa evo, to je još jedna stvar koju lokalne globalističke sluge su požurile da izglasaju posle Trumpove pobede. Znači, tu se stvaraju uslovi da nam se zapuša usta. Za sad se to još uvek formalno ne odnosi na Srebrenicu, mada bi moglo. Taj Međunarodni krivični sud je do sad donao presudu samo što se tiče Konga, ali i u tim presudama je bilo pozivanje na presude takozvanog Haškog tribunala, kako mi, mada i ovaj u Hagu, znači Međunarodnog krivičnog tribunala za bivšu Jugoslaviju, gde se pominju presude za genocid u Srebrenici. Znači, formalno rečeno, neko kad bi hteo, mogo bi da se uhvati za to i da kaže, pa nije više dozvoljeno osporavati genocid u Srbiji. Mi ćemo to testirati ovde. To slušalci mogu da budu sigurni da će ovde biti tribina o tome da nije bio genocid u Srebrenici, da to je jedna velika laž, pa da vidimo šta će Aleksandar Vučić i njegova ministarka pravde i svi ti globalistički vazali, to imamo šta će da preduzmo, kad budemo jasno rekli, kao što sad kažemo, u Srebrenici nije bilo genocida. 4092284 uz pozivni 011, telefon koji je otvoren za vaše pozive ukoliko želite da se pridružite o ovom razgovoru. 4092284 i koga imamo na vezi? Halo, halo. Dobar dan, Blagoje Ristović ovde. Dobar dan, Blagoje, izvolite. Pa, ja sam preko Jasmine, mislim da rekla mi je da je dala vama ono što sam ja predlagao nekada Dverima i Vuku Jeremiću da mi uradimo. Da. I javljam se sad ovim po tim povodom, jer sam prosto zapanjen da su i ovi iz Haga svu dokumentaciju namerili da prebace u Sarajevo. U Sarajevo koje nije bilo u stanju da sačuva originalni dokument Dejtonskog sporazuma. Ovde vidim kod nas nema skoro nikakve reakcije na to. I prosto ne mogu da verujem. Ja sam pokušao sa gospodinom Pavićem jedan put na ulici da popričam, nije imao volje, nije ni važno sada. To mi ne smeta jer ovde ako
čovek nije javna ličnost, nikoga ne zanima šta misli ili šta predlaže, bez obzira čemu to. I mislim da još uvek nije kasno da se organizujemo. Znate, gospodine Paviću, te tribine dođu ljudi, istomišljenici, mora se reagovati zvanično, odnosno morate se okupiti vi ljudi od znanja, podatak i tako dalje, napraviti neki dokumenat i pritisnuti vladu da to prihvati, odnosno ako neće, organizujte nas, doći ćemo na demonstracije, verujem vam, najmanje 10-20 hiljada ljudi. To je jedino neka šansa. Evo sad je prilika upravo to što hoće te dokumente iz Haga da prebace u Sarajevo. To znači da će oni verovatno sve uništiti što ide u korist Srbima, a ostaće samo ono što su kobajagi našli, da su Srbi pravili zločine i da su za to osuđeni. Još smatram da nije kasno, mada je to bilo idealna prilika kad sam to pokušao gospodinu Jeremiću, kad je bio predsjednik onog, kako se zove, Ujedinjenih nacija, onog, Generalne skupštine, jeste, ali vreme prolazi, mi kasnimo i ništa nam ne vrede te priče ako mi neke zvanično ne uradimo stvari da to ostane. Nije sada trenutak, ja se slažem, ali ostaće to, jednog dana će neko to iskopati i reagovati i reći, pa vidite koliko su se Srbi trudili da istina izađe na videlo, a vi im niste dali to. Hvala vam i izvinjavam se što sam malo odužio. Hvala lepo, svako dobro. 409-2284 je telefon koji je otvoren za pozive naših slušalaca. Očigledno je da postoji samo inicijativa kod mnogih ljudi koji primećuju šta se radi i da nije tolika apatija u narodu i da nije tolika ravnodušnost među ljudima prema onim stvarima koje se događaju. Evo, mi smo malo čas spomenuli upravo tu priču o navodno o zakonu koji bi trebao da sankcioniše takozvano poricanje zločina, poricanje genocida, što iritira sve one koji žele definitivno da utvrde ili da se utvrdi istina o svim zločinima, masovnim zločinima, pa i genocidima, jer to je civilizacijska potreba, to je civilizacijska tekovina da se utvrdi stvarno stanje događaja koji ukazuju na takve stvari, na masovne zločine, a ne da se sa njima licitira, bagateliše i dodaju cifre koje bez ikakve dileme nisu opravdane. Pa evo, mi smo već nekoliko puta sa raznih foruma probali da napravimo bilo kakav pritisak da se ovde inicira jedna međunarodna konferencija o Srebrenici. Ali međunarodna. I ljudi ne shvataju, mislim, ja imam iskustva sa time. Posle određenog vremena, vi, kad je vlast marionetska, vi nemate nikakvog uticaja na nju. Oni imaju svoje zadatke. Vi možete da pravite peticije koliko hoćete i možete da im dajete predstavke. Ja sam to uradio i kad je bilo reč o Srebrenici i kad je bilo reč o sporazumu po kojem se pravi granica između Kosova i Metohije i ostatka Srbije, kao i o Briselskom sporazumu. O Briselskom sporazumu je nas troje, ja kao politikolog i dvoje pravnih stručnjaka, mi smo napravili predstavku od 12 stranica koja je prethodno poslata predsedniku države, poslata kancelarije za Kosovo. Naravno, oni su to ignorisali. I onda je dospela na Sveti arhijerski sabor. To je podeljeno svim episkopima i to znam, zato što je jedan episkop bukvalno to sam uzao kao zadatak da to uradi, da podeli ostalima. Pa tad je bila intervencija, tad je bukvalno Vučić došao lično na sabor i napravio presedan i obratio se saboru. To se ne pamti kad je to urađeno, svetovni političar kad je to uradio. I na kraju odjednom je ta stvar utihnula i crkva je legla na rudu. Šta se desilo, ne želim o tome sad da pričam. Hoću da kažem ovo, na vlast, na takav način, probao sam ja lično
i ima dokumenta koji su ostavljeni za sve. Na marionetsku vlast na takav način jednostavno to ne možete da delujete. Možete jednostavno da izbacite istinu u etar i da ljudi shvate šta se dešava i u određenom trenutku kad procenite da treba, ne možete vi da trošite narod. Ne možete za svaku stvar da zovete narod na ulicu. Zato što on prestaje. Evo, prošle godine, 27. marta, par organizacija, zavetnici na prvo mesto, oni su uzeli stvar, skoro da su privatizovali tu anti-NATO priču, posle donošenja onoga, usvajanja onog SOFA sporazuma sa NATO-om i spontano je izašlo, stvarno, pa deseta hiljada ljudi na te demonstracije. Ne, to nije bilo 27. marta, nego pre toga, pa su sledeći bile zakazane za 27. marta. Šta se desilo? Onda ste imali par organizacija koji su oko toga teli da stiču političke poene. I naravno, na sledeće demonstracije je došlo pa pet puta manje ljudi i na sledeće je došlo pet puta manje od tih. I tako se stvar, mi ne kontrolišemo okruženje. I mnogo organizacija, vlast ima i svoje male, sitne, nevladine organizacije koje je spremno da instrumentalizuje da bi se stvar obesmislilo. Znači, ja sam naučio iz iskustva borbe protiv režima na što mogu da trošim energiju, na što ne. U ovom trenutku Stefan Karganović je organizovao, recimo, pisma koje idu, recimo, sad je pismo Nikoliću, da ne potpiše ovaj zakon koji je usvojen u Skupštini o zabrani negiranja genocida. On ga još nije potpisao. On mora ga potpiše, pa tek onda, osam dana posle toga, ide službeni glasnik. Te stvari se rade i ostava se papirni trag. Ima mnogo stvari o kojima mi ne stižemo da govorimo. U određenom trenutku to će imati neki kumulativni efekt. Ja jednostavno ne vidim sada, evo recimo, da se naprave sad demonstracije protiv toga što Haški tribunal prebacuje dokumentaciju u Sarajevo. Pa 100 ljudi nećemo skupiti. Ja umem da čuvam i svoju energiju i umem da čuvam tuđu energiju. Znači, treba, a ko misli da to može da skupi ljude za tako nešto, neka izvoli da organizuje demonstracije. Nemam ništa protiv. Ali, hoću da kažem, moramo da biramo i da prioritizujemo stvar, jer i politika i umeće mogućeg, a i neka vrsta umetnosti. Tako da moramo da vidimo šta nam je bitno. Ali slažem se da treba da ostavimo i usmeni i pisani trag neslaganja. 409-2284, halo, halo. Halo. 409-2284, telefon na koji se mogu javiti naši slušaoci. Aleksandre, već smo rekli da postoji jedan priličan nemar kada se radi o odnosu našeg političkog establishmenta prema Srbima u okruženju koji imaju razloga da se osjećaju potpuno zapostavljenim. Mi jednostavno moramo insistirati na tome da kontakti sa našim ljudima van granica Srbije budu intenzivniji i učestaliji i da Srbija iskoristi sve mogućnosti koje stoje na raspolaganju, ne bi li uticala na njihov što mirniji, što bolji život. No pre toga, evo još jednom, dobrodošlice nekom od naših slušalaca. Halo, halo. Dobar dan, pomaže Bog. Bog pomogao. Ovde je Žika Savale. Izvolite, Žiko. Ja sam teo da pitam gospodina Aleksandra Pavića, koga redovno pratim dok je na ruskoj televiziji. Mada ne znam engleski, ali ako me nešto zanima, ja pozovem mog unuka ili neko pa mi prevede. I hoću da vam kažem da je čovjek na mjesto apsolutno divan je. Međutim, znate šta mene brine u ovoj našoj nesrećnoj Srbiji? Pa mene brine zato što su ovi okupatori koji su trenutno na vlasti došli silom ovde i na prevaru. Da li mi da koristimo sada neke njihove demokratske metode da njih sklonimo odavde lepo? Mi dok se budemo dogovorili i budemo razbili sve njihove ujdurme belosvetske, pa nas neće biti ovde. Ovo mora da ode drastično. Ove ne smete da ostavite ni po koju cenu. Opljačkali su sve, razorili su sve. Pobili su sve što mogu i još će to da urade. Satrli su koren ove naše jadne, nesretne Srbije.
Ovdje se šive, to je jedna gama koja se širi patovskom brzinom. Nosi kugu za sobom jedno veliko zlo koje srpski narod nikad nije imao u svojoj istoriji. I da li mi moramo da idemo na neke izbore tu pa da se prepucavamo? Da li će ovo da ima 3%, 5%, 6%? Pa šta to mene briga, bre? Vi ste okupatori, ima da odete kao okupatori. A onda ćemo lako. Kada ne bude bivo satrapa. Ove da ostavite ovde. Pa da dođe Karađorđe, bez kršili bi mu vrat za 3 dana. E, toliko, hvala vam. Hvala vama, svako dobro. Pa da, vi ste potvrdili ono što mnogi misle. Ali od reči do dela je, to je problem. Evo, ajde da mnogo ne pričam. Pogledamo primjer Rusije. Putin je došao tu zahvaljujući isključivo tome, pod broj jedan, što je deo službi bio očuvan, a drugo zato što i sam on bio deo te, ajde da kažemo, tranzicione priče u Rusiji, koja je stvarno unazadila Rusiju većinom. Znači, nije on bio anti-establishment tip. I on, kad je došao, kad je skoro iznenada prvo imenovan za premijera, pa onda za predsednika, on je morao da napravi sporazum sa oligarsima, pa sa domaćom petom kolonom, ali on se uhvatio za jednu stvar, prvo da dobije rat u Čečeniji, pa onda polako da počne da diže moral vojske, pa da diže privredu, a on je morao da pravi kompromise, dok on sam nije ojačao tu državotvornu struju dovoljno. Mi vidimo rezultate toga. Znači, poslednja stvar koja nam treba, a i Rusiji koja je trebalo, je, ajde kažemo, neka vrsta krvoprolića, građanski rat. Međusobni sukup, da. Da. Znači, to nije apel da se sačuvaju oni koji su zgrešili ovom narodu i državi, ali hoću da kažem, ako jedna Rusija i jedan Putin morao tako da postupa, ljudi moraju da shvate šta je u određenom trenutku moguće, šta je izvodljivo, šta nije. Znači, slažem se da neko dobije 3%, 5%, to nije nikakav uspeh. Slažem se da oni koji su odgovorni za pljačku, za izdaju, da treba da odgovaraju, ali pogledajmo kako se to radilo na drugim mestima i da li smo mi spremni, jer svaka revolucija koja se dešava u poslednjih 100 i nešto godina, na kraju profitirao neko treći. I niko od revolucija tih nije imao, ajde kažemo, ništa korisno, uvijek su bili te nadnacionalne struje koje jesu revolucionarne, koje su na kraju profitirale. Samo to imajmo na umu. Znači, samo to. Znači, ako se okupimo oko nečega što je državotvorno, treba da pazimo da ne izgubimo državu ako ne izbije neki opšti sukob. Samo toliko. 18 minuta do punog sata, ovo je Radio Snaga Naroda, naš gost Aleksandar Pavić. Halo, halo. Ponovo ćemo pokušati da uspostavimo kontakt sa našim slušalcem 409-2284 je telefon koji stoji na raspolaganju svima koji bi želeli u ovom trenutku da nam se pridruže. Naravno, pozivni za Beograd je 011. Halo, halo. Halo, dobar dan, poštovanje. Poštovanje, repoštovanje. Tvrtko je ovde, zar ste vi mislili da će gostovanje vašeg gosta da prođe bez moga javljenja? Ba, ni u kom slučaju. Konac delo krasi, Tvrtko. Pa, ne bi voleo uvek da budem na kraju, ali zaista sad mi je tek jasno zašto na vaše gosta nema nigde u mainstream medijima, niti će ga ikada i biti. Jer da je ovde još uvijek živ Stane Dolanc, vi bi već bili pohapšeni kao veliko srpski nacionalisti i ne bi se ni čulo za vas. Posebno mi se dopada onaj deo o osvetljavanju lika i dela cara Dušana, pošto se ja zalažem za tu rezoluciju 1245 da se donese o vraćanju Dušanovog carstva. Međutim, teško bi imali koga da stavimo bar za gradonačelnika Soluna ili Sofije, pošto vidimo i ovaj gradonačelnik naše prestonice, koje šta je i onda. Neki bi se Kantakuzin pojavio. S
zaista, ja ne znam, zvao sam samo da bi tebe pohvalio, jer evo u zadnje dve, tri emisije zaista dovodiš vrhunske goste. Hvala, hvala. Malo je ružno reći za tu stariju generaciju, da, znaš, ovo što bi recimo moj sin rekao 20 godina i tako dalje, međutim, moramo zaista mlade ljude, recimo, evo, kao što je gospodin Aleksandar Pavić, zaista, evo, ja ne znam, da, jer ja sam tvrd kao onaj Zaguljenović, ja svakom tražim neku zamerku. Ja, ali da, ili to je takozvana konstruktivna kritika, međutim čovjeku ne mogu da nađem ni jednu konstruktivnu kritiku. Znači, to je zaista jedan plan i program kojeg možda nismo imali još od Stevana Moljevića, pošto sumnjam da je Garašanin bio, da mu je to podmetnuto. Ali nije sad to sve važno, nego nadamo se da ćemo dočekati jednoga dana i u cilju te geopolitike koje je tako slikovito opisao, da ćemo dočekati slobodnu Srbiju i da će opet ovo sunce, mada je zubato, da sine nad našom otačvinom. Ja bih samo zamolio gospodina Pavića, ne znam njegovu intimnu i ličnu situaciju, ali desnica, prvo postulat desnice glasi, znači ono što se voli i brani, to mora da, za to, ono što se voli, to mora da se i brani, a ono što se i voli i brani, za to čovjek mora da se žrtvuje. Znači, da li ima neku nameru da se aktivira, da poveže te tačke otpora koje je posebno sa osvrtom na naše neprebolno Kosovo. Ja ne mogu da shvatim, naš prost narod je prosto to pitanje prebacio na 28. mesto. Ja mislim da je upravo to što je rekao gospodin Pavić, to je centralna tema, da očuvamo srce i dušu naše otadžbine, a posle ćemo mi lako da vidimo, da se delimo i tako dalje. U tom cilju ja ću da vas pozdraviti i održam se na mali monolog. Zaista nemam šta da vam zamerim. Hvala lepo, budi i dalje uz nas. Kako da ne, prijatelju, duhovno je moralno uvek, ali novčano neću da vas pomažem, jer para kvari čoveka. Hvala na tome. Da mi se uskopistite tu, da se okružite nekim lepoticama, to mi teško pada, majko. Sa verom u Boga, za krst časni, slobodu zlatnu, retko se čuju takvi tonovi, verujte, i teško mi to pada na srce, zato što to naš narod ne razume u stvari o čemu vi pričate. Ali dobro, od malog se počinje, završit ćemo verovatno, ako ne mi, onda naša generacija. I vraćajući se opet na svetle grobove, ja mislim da je tu jedan od izlaza. Kad je otac sinu, a sin ded je deda, ne znam kome je sve dovikivo, gde ja stadoh, ti produži, što ja ne znam, ti ćeš moći. Pa shodno tome, pošto ja vidim da samo naši neprijatelji slušaju tu pesmu, kao Miroslav Tuđman, kao Izetbegović, koji, da li ima neki Srbi, majka, koji ide putevima svoga oca? Da li je sad Marko, taj Milošević, da li su ovi naslednici svojih naših velikih vođa? Hvala ti puno, veliki nema pozdrav. Nema na čemu, slušat ću vas i dalje sa uživanjem, prijatno. Svako dobro, prijatno. Pa moram da priznam, ne se dopada ovo, sad smo na terenu cara Dušana i pojavio se Tvrtko. Znači, to je sjajno. Simbolika, znači, više nego očigledno. Tu se vidi, a ne zaboravimo da je Tvrtko bio iz Bosne tadašnje, ali je bio i kralj Srba. Sigurno, da. Kralj Srba, upravo da, tako. Da, upravo tako. I to je fenomenalna stvar i ja ću ovo shvatiti, ovo javljanje, kao jedan veliki znak i putokaz. Pa evo, samo da kažem ovo. Da. Karađorđev ustanak. Da nije bilo seča knezova, pitanje da bi ga bilo u tom obliku. Da nisu Dahije stegle toliko kao što jesu, pitanje da bi ga bilo. A nije to bilo planirano. I Karađorđe, i tom se meni posebno dopada, to je ušlo u legendu. I sada ajde da to poredimo sa današnjim političama. Karađorđe je dva puta odbijao, to jest, da bude vožd. Morali su da ga ubeđuju. Znači, nama treba situacija, mislim da se pravi ljudi u Srbiji danas se vode Karađorđem, neće da sebe preporučuju, oni će da kažu što treba da se uradi. U određenom trenutku će neko, siguran sam, prepoznati situaciju, neko ili grupa ljudi, i uraditi pravu stvar. I onda će ljudi sami reći, pa ovi ili ovaj to treba da uradi, i sve drugo, kad imamo u ovom vremenu zakulise nepoznatih izvora podrške, medija pod okupacijom, novčanih tokova pod okupacijom,
kada se neko preterano preporučuje, ja mislim da su ljudi prirodno sumnjičavi i onda biraju manje zlo. A kad se pojavi situacija da se pojave pravi ljudi, ljudi će da ih prepoznaju i reći će ti, i možda ćemo opet imati situaciju, ti ili vi, ne, mi, pa će morati da ubeđuju kao Karađorđa. I ta će da bude prava stvar i po meni tako će, to će jedino da bude prava stvar. Ovi koji se preporučuju profesionalno u kampanjama, oni, niko od njih nije pravi, to se do sada i pokazalo. Mogu da dajem izuzetak sad u Republici Srpskoj, Dodik. Znamo kako je Dodik politiku zagovarao pre. I on je isto bio deo problema više godina, međutim on je evoluirao. I to je legitimno, Republika Srpska jeste pod okupacijom, ali pravom, i zato njima lakše se bore protiv toga, zato što je očigledna. I tamo se ljudi kroz Dodika u stvari opredeljuju za Republiku Srpsku. To je praktično neki način aklamacija, narodni referendum za to da hoće da sačuva svoju državu. Hoću da kažem ovako, Dušan, Tvrtko, to nam je putokaz, radimo, govorimo, delamo gde možemo, u određenom trenutku će se to prepoznati i otvorit će se put, u to sam siguran. Samo ne možemo više da radimo i ne treba se raditi po sadašnjim matricama, jer one očigledno ne donose željeni rezultat i znamo, moja omiljena definicija ludosti je stalno radiš istu stvar u očekivanju drugačijeg ishoda. Aco, zaokružujemo priču, nemamo pravo, uvek ponavljam i uvek ću ponavljati, možda zaokruživati priče sa svojim gostima, nemamo pravo na malodušnost, nemamo pravo da ne verujemo da će se neke stvari oko nas menjati, čak naprotiv, moramo se spremati za to i kada se odigra taj moment, a vidimo da se neuporedivo veće promene događaju i na svetskoj sceni, tamo gde ih nismo očekivali, moramo biti spremni za to da kada se takav moment odigra pred nama, ne budemo spori i ne dozvolimo da prođe, a da ga ne iskoristimo. Upravo tako. I to je glavni zadatak, to je glavni naš izazov sad. Ja opet znam, u Republici Srpskoj se radi na tome da se ovaj moment iskoristi u Vašingtonu. Kao što se koristio i kineski i ruski moment, znam da se radi na tome i stvaren je samo da se to isto, da se to uradi isto i u Srbiji. Ako neće to da radi vlast, da radimo bar mi, da držimo tu mentalnu spremnost, psihološku spremnost, i to si odlično rekao, da budemo mobilisani, da budemo spremni kad se ukaže, nekom od nas će se ukazati prilika, da iskoristimo priliku i da krenemo. Neminovno će se to pokazati, jer kogod, što kaže, kucajte i vrata će vam se otvoriti. Ako ne kucate, neće vam se ni otvoriti. Mi kucamo i u određenom trenutku neka vrata će vam se otvoriti. Ja sam zahvalan što ovakve emisije postoje, jer ovo je isto upravo u toj funkciji. Hvala ti što si danas bio gost Snage naroda. Hvala i tebi, bilo mi zadovoljstvo. Takođe, ostanite uz ovaj radio, 8 minuta do punog sata. Svako dobro. Народа.